На кокицама да радим. На кокицама, а зашто? Зато што таму могу мало да узмам да јадам. Можеш кокице, одако? Или имаш можна омилену играчку? Да. А шта је то? Кинети песак. А зато што се распада. Nešto zanima. To je simpatija. A jel imaš ti simpatija? Nemaš. Ništa te ne zanima. Zanima me da ja sam konja. Druga. Marko je Siniša. A zašto ti je dvojica? Zašto ti je najbolji? Zato što volim da se mnogo igram sa njima, da se igramo na polju. S loptom, da se šetamo i tako dalje. Što ćeš budiš nikad da rastiš? Biću balerina. Balerina, a zašto balerina? Zato što volim da pliješ mnogo. Doktor. Doktor? A zašto doktor? Zato što volim da pomažem ljudima. Balerina. Balerina, a zašto? Zato što ima puno pokreta. Ima puno pokreta, a ti voliš da igraš?